uvaženo predstavništvo, koleginice i kolege, ja sam prijatno iznenađena ovom nagradom, ali ne i uvređena, naravno. Moram da kažem da je Srpsko lektorsko društvo za mene jedna važna stavka u našem radu. Godinama sam član Srpskog društva, možda negde 1984. ili 3. da sam bila prvi put na ovim sastancima, te bi pokojni dr. Mića Gračan, persona, što bi rekao Radovan III, vodio Srpsko lektorsko društvo i tada me je kupio za sva vremena. U ono doba, a i kasnije naravno, imali smo mnogo sastanaka, gotovo jednomesečno. U doba kada edukacija nije bila obavezna, mi smo imali predavanja, vrsne predavače, zanimljive teme, nešto što je bilo nečuveno u drugim podružnicama. Taj trend smo zadržali. Malo nas je korona omela, naravno, ona nas je omela u svemu, ali ipak, ovi sastanci nisu samo prijatno druženje uz piće, muziku i tako dalje. To je u stvari mesto gde mogu da ste mladi lekari i stari lekari, uvaženi lekari, uvažavani lekari i oni koji nemaju tako mnogo iskustva i poštovanja, da se sretnu, da progovore, da se vide. Ti sastanci su za mene bili to, a nadam se da će takođe biti i za mnoge mlade ljude. I eto, hvala što je neko prepoznao taj moj doprinos. Ja moram da se ovde javno izvinim svima. Ja sam osoba koja sa mnogo elana, entuzijazma, krećem u nove poduhvate, brzo, žurno, možda sam nekog povredila u to doba, možda sam nekog bila dosadna, naporna, u ovom trenutku se svima izvinjavam i hvala vam još jednom.